5000 lajkova i driftujemo, i driftujemo Ferrarija po stazi. Kada se brka zabija u gume, tu još nisam 100% siguran. Moraš malo dobiti osjećaja za... A ovo je debili drift, brate. Ja sam veliki fan, došao sam podržim najboljeg driftera na svetu. Oba autori kluba. Napravio sam prvi gir sa kockom. Prvo sam došao na start pa mi nisu dali da vozim zato što kao je to prvo klasa, ja još nisam nikad vozio, pa su mi rekli kao vozit ćeš posti na streetu da vidimo kako ćeš vozit pa onda da te možemo baciti u pro. Ja sam se vratio pa su mi ovi neki rekli da mogu, pa sam opet išao na start pa su mi opet tamo rekli da ne mogu, pa sam onda treći put sam riješio ovdje s nekim da mogu i onda sam išao i evo odvozio sam ja mislim odlično. Još jedina ona prva tranzicija, znači kad baciš onaj dugi bok i onda ima ona brza tranzicija, livo, brza. Di se brka zabija u gume, tu još nisam 100% siguran. Moraš malo dobiti osjećaja za grip auta, da mogu tu ono baš uletiti svom snagom. Tako da ništa, idemo dalje, vjerojatno ću sad twin radi s nekim. Sad idu inače svi twin, a ja sam samo tija sam da prvo osjetim malo auto. A sad ne znam, će me staviti s nekim u twin ili ću moći opet sam, vidit ćemo. Aj buvaj. Čekamo da se odveze, da se završi naš šampionat i onda vozimo kvalifikacije za Deo Champion. Tako da ostanite na kanalu, to jest u klipu, da vidite šta će se odvijati i kako smo to prošli u srpskom šampionatu.
Treći u srpskom šampionatu, prvi je pilot Nikola, drugi je Pera, tako da ostajemo prvi u generalnom plasmanu, vodimo 10 bodova naspram Studena. Zadovoljan sam, jebi ga, moglo je i bolje, ali šta sad, bože moj, dobro je i ovo. Pripremamo se da vozimo još malo treninga, pa nastavljamo dalje sa kvalifikacijama za Dev Champion i takmičenje. Ljudi, danas sam prvi put provao za kocku, jako sam zadovoljan kao se vozi i mislim da sam ušemio. I sad idemo ponovno na trening, još jedan. Tako da nadam se da će sad uspio ušemi 100% liniju usavršiti, tako da kad dođe natjecanje da možemo dobro odvoziti. Thank you.
oba autori kluba. Da, pa pite. Debili drift, vrati, ja sam veliki fan, došao sam podržim najboljeg driftera na svetu. Kako se re, od jedan do baka prasa, ne znaš? Ovo mu je nagrada, ovo mu je nagrada kada pobeš. Vozimo poslije, vozimo poslije. Šta je dobio za treći mjesec? Da. Vini, znaš kako ćemo? Ako bude... Ja imam malo lajkova. 3000 lajkova, vozimo Ferrari u sljedećem. Ako bude 250 lajkova. Dobra, toliko lajkova. Puno je 250, puno je 150. Delić ima više lajkova od sebe, braće. A to je baš loš. Diesel 2.0, brat. Je li ima plivajući? Sam je mnogo pitanje. A, teško pitanje. Nema plivajući jer nije diesel, brat. Tako je. Ja sam onaj glavni vozač. Bogdan, drago mi je. Naučio je da nema plivajući. Zato što je dizel. Ne, zato što nije dizel. Morate benzin. Da, brate, i kod vesni. Kad radimo plima, ja samo znam sam TDI, brate. Radio. Zato što vozi golupa. Brat moj. Ovo je renta. Sad ne može. Ljudi, ova žena je heroj. Znači, heroj. Ali je napravila jednu veliku grešku. Dve, ima ih dvojice. Dobre, jedna velika, ovaj drugi je ovoga, može da prođe. I samo da te oči pamtim. Soma evra smo dobili drugi. Sviđaš ti kad ste mene nazva, alo. Gracije? Ne. Gdje je ovaj, brate? U razeru ti u YouTubere, a onda vozi, brate. On u YouTubere. Kako će da bude? Ti si vozač, brate, ti si ima. Da li bih želao da budeš sponzorisan od strane Reši TV-a? Kako ne? Imamo slobodno mesto, slobođeno upravo sad. Može. Imamo pitanje za vlasnika, molim vas. Kako si, brate, zvao tvoji fanovi? Kako ih zoveš, kako kažeš? Nisi ti na stoji, sada kažeš ljudi. Šahmat. Ja imam instituciju, unuci, razumiješ kako su tvoji, brate? Znaš kako vam kažeš? Subscriberi, da. Majmuni. Ne, ja mislim da treba ih zoveš debeljaneri, brate. Mislim. Ne, on kamerman ne zove majmuni. Pa kad je jasno. Pa priča s tobom. A vidiš što je ukrao Mani Weberi tu, brate, i stavio na mikrofon. Da. Ček da ne pobegne, Dani. A ne vidi ljudi šta radi, brate. Debeljaneri, lajkujte video do 20 lajkova. I vozim u Ferrari, a test voš je Ferrari, a postazi. Šteta 100.000 evra. 5.000 lajkova. 5.000 lajkova i driftujemo Ferrari, a postazi. To je to, ljudi. 5.000 lajkova i idemo Ferrari na stazu. E, sad. Opa, što je radim? Što je to? Glavu, gledaj tu zonu. Lažeš ti. Lažeš. Lažeš, burazeru. Brate, kad su ljudi ovo izmislili, Buraz, ovo je nešto novo, a? Ne, ovo je proba. Šta je proba, bre, još kako vozili? Brate, ja ne znam šta se dešava, ali... Razi, slobo. Dajte mi vaše utiske, šta se ovdje dešava? Jel vas emocije onako... Drmaju. Molim, drmaju, da. To sam preživio već davno. Naviklo nas na prvo mjesto i sad je borba kad je drugi i treći nije dobro. Sada
Sad smo gledali ribu kako vozi buraz. Izgubili smo jednog kamermana za spazer. Šajice, odlično vozi, sa mnom svaka čast. Velja je bio dobar snimatelj, ali... Vidiš kako si dobar u razeru. Već si bolji, brat. Ne, bez rekla je da traži neko ko ima puno para. Ja mene neko zove, kao? Dobar si kamermane, bolji si, viš da si već naučio, brat. Brat moj. Flexujem kuje se lože, brat. Znači sljedeći put na trke u Čačku ponesite motornu testeru. Možete da osvojite 60.000 eura. Završila je kvalifikacija, on je uspio izvući 75 bodova, ja 51. 51,5. Nemoj smanjivati tih 0,5, to je vrlo važno. Šta sam ti ja reći, znači šta si ti, on je prvi run loše napravio i onda je drugi run se uopće nije fokusirao na klipove. Ma da, nego sam vozio samo pun gas vozija. I pukom sreću sam i pogodio neke klipove, tako da su dobio sam fine bodove. Jebi ga sad ti Adrian. Ja sam, znači, sad kad smo na kvalifikacijama, prvi put mogu vidjeti gdje su ti clipping pointovi zapravo, jer su stavili ove čunjeve. I onda sam kasno fokusirao maksimalno da pogodim svaki, ali sam pri tome izgubio dosta brzine i kuta i dima i tako dalje. I onda sam prvi ono run dobio 41 bod, ovaj mi rekla tamo je what the fuck. Ali nisam ih uopće pogodio većinu clipping pointa. Ja sam sljedeći run gledao, vjerojatno je zašto ih nisam pogodio, idem sad proba se još jače fokusirati da ih pogodim. Ja sam drugi run opet sporo vozio, ali sam ih pogodio više. Međutim, na početku su tamo na briefingu rekli da ako vide da na treningu vozimo brzo i onda na kvalifikacijama odjednom vozimo sporije dosta, da će to kazniti. Da, oduzimaju bodove. Da, izgleda me radi toga kaznilo, jako ne znam zašto to baš. Vidi i sudije, pa da, i sudije i gledaju tu atraktivnosti, to se isto boduje, zna. To kad im i gume i brzina i sve to. Jebi ga, ali eto sad, Adri, s kim voziš sad? Sad vozim sa Follerom. Sa Follerom, znači njegov... To je moj sunarodnjak sa kockom V8 Turbo. Međutim, kocka reka mi je da mu je motor pri kraju, da ima crpni svaki tren, počelo tucka nešto iz njega, tako da se nadamo da će znači, crpni točno. Znači, šanse su. Da će otići dalje, a ništa, ja sam dobro prošao u tim kvalifikacijama. Ja sam dobro prošao u tim kvalifikacijama, prošao sam ono u top 16, pošto ima jako puno vozača. Organizacija odlučila da napravi top 32, pošto sam ja bio dobar, znači 75 bodova, ja sam otišao direkt u top 16, Adri sad bori sa Follerom, Duđe također u top 16, tako da bit će zanimljivo, ostanite u video i vidjet ćete šta će sve da bude. Evo, vozi Adri. Evo, šta si?
ovaj prvi top 16 u životu. A? Protiv V8 Turbo, tako da nije loše, zato idemo dalje. Nije bio sam ja kao bolji u tom ranu, ali tu neku zonu sam promašio svoje vođe, kad sam išao za njim. Samo sam došao blizu pa sam ga malo pustio razmak i onda kad sam došao tu, on je tu neki ono veliki put napravio. Ja sam isto ono malo zakočio, sam on je dao gaš prebatio, da, isto malo mi je zatrokirao, ali nisam izgubio. Ajde, to je debi sad, ruki si, ja. Diferencijal. Može. Kardan. I juče što je bilo. Ili manjač. Ili kardan. Au. Silvio, da se ne da nam se vas vozimo. Pakne, pakne. Došao da pobedi. Oca mi je kola! Brate, idemo na stazu Ferrari ludilo moga. Brate, misliš da kocka može to? Može, kuća. Čuo sam... Da li će učenik da izbaci učitelja? Imaš dobrog protivnika, a? A? Imaš dobrog protivnika. A rešit ćemo ga lagano, bre, da. Ovako ću da vozim. Pa. Da, brate. E, daj se. S kime voziš? S nekom sisicu. Pa voli kočnicu da vuče na prebacivanju i tako. Garanće me nešto zemati. Kočnicu da vuče na prebacivanju. Potplaćuje sudije isto. Dobro, ručnu da vuče, stiska kočnicu kako hoćeš. Glavno, izneverovo se, znači kako Supa kaže, izneverovo se. Ali vidjet ćemo, mi smo bolji, mi smo dobri ljudi. Čali se. Mora brata, brata. Brata, brata mora da bude. To je to. To je to. Toga smo se bojali. Neko povrećen. Ajde, neku korekciju kaže. Šta si radio? Ajdemo tamo da javim.
Daj, pitaj, kurno, sanju. Ajde, idemo dalje. Ovaj voditelj, ja sam rekao da si... Ajde! Ej, vidi, da ne bude posle bolji, bolji auto, Božnja je bila fenomenalna, nema šta. Evo i za jedan i za drugi kanal, da ne bude, svi nimite jedno drugo, da ne bude posle pričamo različito. Zabavili smo se, zabavili smo publiku, snimili smo dobar video i to je najbitnije. I družili smo se dobro. Ovako, da kažemo na kraju, šta se izdešavalo, izgubio sam od Slovenca Aleš Pogačar, izvrstan vozač, vozili smo One More Time. Prvo sam ga ja pratio, u drugom kretanju mi je pukao diferencijal na inicijaciji, znači tamo kad sam krenuo drift, kako sam iskočilo auto, pukao je diff. Izgubio sam naravno, popravljali smo auto za sljedeću borbu. Tu je nasto haos, ozbiljan haos, a vi ćete u narednom videu vidjeti u stvari šta se to desilo, jer hoću jako detaljno da vam objasnim šta se desilo i hoću sve to da vi shvatite i da vidite na kraju, da izvagate da li ste na našoj strani ili ste na ovoj drugoj strani. Ljudi, za sami kraj, naravno ako vam se svidio video, stisnite video, stisnite video bre. Za sami kraj, naravno ako vam se svidio video, stisnite like. Pretplatite se na kanal, uključite zvonce, a mi se vidimo u nekom od narednih videa. Bam!